lokalne samouprave su uredno dostavile zapisnike o štetama koje su nastale u trenutku poplava. U vezi smo i sa javnim preduzećem Srbija vode, sa direktorom Puzovićem, koji je dobio uredno sa svakog lokala izveštaj o štetama. Tražili smo tu dodatna sredstva da se opredele iz vlade koja bi mogla da se ili u fazama ili u sa određenih pozicija povuku za naš okrug da bi se saniralo sve ono što je u toku poplava i uništeno, ali i da bi se preventivno delovalo. S obzirom da imamo mi kritične tačke na više mesta na okrugu, te kritične tačke su obeležene, označene, tako da očekujemo pomoć dodatnu i od države. Uputili smo i jedno inicijalno pismo Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, konkretno novom ministru, da se upozna sa našim okrugom i takođe sa onim štetama koja su nastale u poplavnom talasu, a koje se odnose na puteve prvog i drugog reda koje su u ingerenciji države. Tako da očekujemo tu i pozitivno neko rešenje, možda i još neku posetu iz vrha, tako da se nadamo da će se u dogledno vreme i to realizovati.